Svakog 8. marta Karađorđeva ulica u Šidu procveta i zamiriše od sveća i poklona koje ulični prodavci nude kupcima. Već po tradiciji za ovaj dan svih žena i majki, običaj je da se pripadnice lepšeg pola obraduju nekim poklonom. Obično je to dar od najbližih, rodbine i prijatelja, malo skromniji od onih koji se kupuju za rođendane. Kako ide prodaja danas? Pa dobro, ima naroda, kupuje se cveće, u kaljevima dosta i rezano onako, ali dosta te ikebanice i kaljevi. A jel muškarci kupuju više od žena? Pa da, da. To ima i žena, ali muškarci više kupuju. Kako ide prodaja? Evo ide dobro, mama je bila juče ceo dan, ja sam danas ispomoć, tako da hvala Bogu ide za sad kako treba. Malo manje nego prethodnih godina, ali ide. Čija je ideja za ovako lep aranžman i lepo ste udesili ovo vaše prodajno mesto? Mamina, naravno. Ja sam ovdje samo ispomoć za prodaju, tako da ona je za sve ovo što lepo izgleda, njeno je, njenih ruku delo. Koliko košta orhideja? Orhideja je 400. A ruža? Ruže su 300. Vidimo da imate dobar asortiman vaših proizvoda i pretpostavljam da su to ručni radovi. Jesu, da. To sam sve ja pravila. Od čega su ove ruže? Od satena. Koliko vam treba vremena da napravite jednu? Pa treba jedno 10 minuta. Koja im je cena? A, pa ima po 100 dinara, po 350, 750. Kako ide prodaja? Pa prodaja ide dobro, zadovoljni smo. Lepo je vreme danas, na osnovu juče one kiše i onoga danas je super. Ko više kupuje, žene ili muškarci? Pa više kupuju muškarci. Jesu galantni? Jesu, jesu, ima galantni gospodina i to još kako. Ima. Ko je bio zadužen za ove cvetne aranžmane? Za ove cvetne aranžmane zadužena moja snaja, prava cvećarka. I kažite mi kako ide cveće, koliko je jagorčevina? Jagorčevina je 150 dinara, ovi buketi idu od 1200 do 2000, ruže od 300 do 500, karanfili od 100 do 150 i to je to, tako. Imate i ružu čak po 1000 dinara? Imam i ružu po 1000 dinara, tako je, da, imam. Pa odakle ste? Ja iz Martinaca. Današnja ponuda u Karađorđevoj ulici bila je bogata i raznovrsna. Najviše se nudilo cveće, od 150 dinara koliko je trebalo izdvojiti za karanfil, za ružu od 300 do 350, pa sve do 2000 dinara koliko su koštali cvetni aranžmani sa više cvetova i zelenilom. Bilo je tu i slatkiša, kako kupovnih, tako i onih domaćih medenjaka. Zanimljiva je bila i poruka za majke, koja oslikava svu ljubav dečiju prema onoj koja nas je rodila, ispisana u srcu. Da li kupujete poklone za 8. mart? Pa kupujem, da. Kupujem svake godine redovno, a i dobijam poklone, tako da je to baš jedan divan dan za žene i treba svi da poklone svojim lepšim polovinama neki poklončić. Već sam kupio, a drugim sam čestitao, ko meni se uspio. Da, obavezno, pa danas je najveći dan, dan žena, dan majki, za sve što kaže najlepše da provedu i tako dalje. Uzimam poklone, da, uzimam ćerki i tako, da, prijateljima. Jel volite vi da dobijete poklon? Volim, ja sam prosvetni radnik, učiteljica, pa sam navikla na poklone, pa se rado sećam, baš kažem ćerke, rado se sećam onih dana kad sam radila i kad to lepa pažnja. A jel vas se sad sete neki vaši bivši učenici? Pa sad već slabije. Jel kupujete poklone za 8. mart? Normalno sveće. Kome kupujete poklone? Prijateljicama i ženi. Jel volite da obradujete? Normalno, ko ne vole da se obraduje? Ko ne vole poklon? Ima li toga? Ne, nema toga. Sa što je ovaj 8. mart više ni ono iz našeg vremena kad je bio, mi smo govorili dan muškaraca, uvijek je bilo neki proslava, pa smo muškarci opio kao majmuni. Neka ovaj dan ne bude jedini u godini kada će žene dobijati pažnju, ljubav i poneki cvet.